Dobrodošli u novu epizodu u novoj mapi na novom serveru, to jest na istom serveru HCL na novoj mapi i krećemo sezona 1, epizoda 1. Ovako, znači, imamo jednu lijepu lokaciju i fuck you bitch. Okej, i samo da prije nego što išta... Samo malo, zanimarimo ovo što je tu. Jednu stvar moram reći. Nikola više ne živi s nama. Okej. Krećemo dalje. Nastavljamo bez Nikole. Okej, ovako. Tu sam ja izgradio fish farmu. Fish farmu sam napravio putem jednog videa na YouTube-u od Dorothy Kansas. Ostavit ću u deskripciji njezin kanal, pošto sam zbog nje napravio fish farmu po njoj. Hvala ti, Dorothy. Okej, i... Šta ćemo raditi u ovoj epizodi? Pa, kao što vidite, ništa pametno. Nego sam samo htio najaviti da će biti gaming uskoro. I pokazat ću samo što smo izgradili. Ja i jedan tajanstveni čovjek. Moj bijeli krevet, nego plavi. Okej, ovako, tu su knjige, tu su ove stvari, tu su neke blokovi, tu su itemi, bla bla bla, tu je chest room. Sam malo. Gdje bi nam bio kraj? Ruku mi da... Okej, danas su me svi sad počeli zvati, svi hoće ovo ono, daj, zovi ovo ono. Uglavno, ne. Tu će biti farme i te stvari. Evo, tu je počela fish farma. Naravno, to ćemo malo uljepšati drugim blokovima. Ali to je bilo na prvu ruku brzo. I tu je portal. I tu će biti kuća. Tu će biti kuća. Tu sam kupio 2, 4, 6. I tu kupio sam 6 steka od višnje. Višnja moram ti dati 6 dijamanata. Uzio sam joj iz shopa, ali ću joj odnest čim ću ići sad na spawn uskoro. Čim Dorothy dođe, nešto trebam pitat. I onda idem na spawn, vratiti dijamante. Ok, višnja. Hvala ti. Da. Ok, ja sam ovdje malo nekih stvari napravio. Nadam se da će biti dovoljno. I krenuo sam most ovaj tu izgradit. I tu ćemo staviti još... Opa, kiša pada kao ovdje. Ovak tu kao brodić neki. E sad, ja sam mislio ovako napraviti... Ups, joj, zapravo sam da nisam u game modu. Ovako. I sad ćemo uzeti i postavljati ovako blokove. I... Da... Malo me teže. Joj, kako je u tišku. Samo malo. Joj, fakat, ali fakat teško. Zato što onak plutam cijelo vrijeme na vodi i živcira me to. Mislim da smo malo zajezni. Ovako ćemo uništiti, ovako tu. Samo malo, znači tu, aha, znači ovu stranu samo trebamo malo produžiti. Eto ga, samo malo, 1, 2 i 1, eto ga. Sad ćemo i ovaj tu dio pomaknut. I sad ćemo tu isto 1, 2, možeš savršeno.
Stavit ćemo ovdje negdje ćemo staviti crafting table. Napravit ću još ovih sljepića. Eto ga. To je sad tako. I sad ćemo ovdje to proširiti isto. Aaaa, stari moj, šta si se usro? Kaj? Poručuje da što prije kupovni, da mu što manje praviš buku, jer onda još bolje ne mre zaspati. Da, da, dobro. I kaj sad? Čekaj samo malo. Tu ću trebati zgraditi 1, 2, 3 ili je 3, ma još jedan dum. Eto ga. Tako, sad ću staviti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tako, s druge strane će mi treba 9 isto. 1, 2, 3, naravno da ih nemam. 1, 2, 3. Dum, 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 dum. Koliko će mi još trebati? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 4. Isuse Bože, ali je. I sad još jedna. I sad 1, 2, 3, 4. Tako. Da, da, da. Ne. Znači ti stvarno svaki put kad ja nešto radim, ti svaki put pogodiš trenutak. Da, da, da. Jel si me čuo? Da. Znači svaki put kad nešto radim, ti pogodiš trenutak. Ali ozbiljno. Šta si, šta radiš? Račkam s banki u Payday. Ne, pogodim. Snimaš vlog? Blizu. A ne znam, brate, daj. Šta si rekao? Ne znam, brate, ne znam šta radiš. Šta misliš, šta radim? Igraš se s fidget spinner. Ha. A ne znam, brate. Kaj misliš, šta radim? Svaki put uletiš u pravo... Ja jeste, ja uvek uletim u tvoje epizode. Tako je. Al uvijek. To jest uvek. A dobro, šta će sam? Eto. Eto ga, izgradio sam mostić. Čekaj, imam novo brzo konje, sad ću dođem do tebe. I sad će Nikola... Tag doing this. Tag doing mapa, gdje mi je mapa. Eto sad, sad Nikola, sad će Nikola doći. Jo, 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 jo. Jesi završio epizod i jesi je tek počeo. Znači, zašto pitaš takve stvari kad trenutno traje? Pa pitam. Pa pitaš. E, dođi moju bazu da im potreš. A taman sam rekao da ja više s tobom nemam nikakvih kompleksa, veze, mislim... Ti si stvarno tu kod Manojla preko savanu. Pa ja sam sa njim. Ne, št! Kaži mi korde, kaži mi korde. Fak, e sad sam to rekao, e sad si me zeznuo. Awesome, aaa, vidiš ko znao sam. Daj bi, kaži mi koordinate. Koordinate su ti 3543 x, a y, ovaj z, 5654. Ti si, o, ja koliko si ti blizu. Ozbiljno. Bukvalno preko savane i taj. Ozbiljno? Da. Šta, stvarno? Da, tu si preko savane. Ja sam 4500, 5800. Šta, stvarno? Da. Nisam to znao. A, jesi koristio nekad mapu ovu što ima aplikacija? Koju mapu? Ja, idi u info i pravila na... Šta? Di da idem? Info i pravila, vidiš mi? Ti? Na Discord. Ne znam ja to. KCL fanzone, ne fanzone, na Discord. Šta je to? I vidiš info i pravila i tu imaš... Aha, dobro, dobro, da. I kaj ta mapa? Kaj?
Kaj s tom mapom? Pa gledaš gdje su drugi igrači. Kako to koristim? Samo upaviš i upavite se na Google. Gdje? Znaš. Šta? Ne kužim, objasni. Nemoj da kružiš. Ja ne kružim, ja vrtim. Važi, čekaj, idem po tebe. A? A da misli, a ja sam se udaljio od tebe. Gdje bi nam bio kraj? Radit ću još par ovih plutajućih brodića. Ne kruži. E, to je to. Savršeno, prekrasno i... Čekaj, ne završaj epizodu bez mene, smrada. Pauziram. Pip. Zato što može. Ide gore pa dole. Ide gore pa dole. E, ajde vidiš moju bazu, ajde. Čekaj. Paši konja. Ovo je the end. Naš kraj. Naš, treba riječ, ključnu riječ. Aha. Samo, viš na moja baza šta je, mislim moja i od ubljica. Samo da... Što to ne spojiš pa da napraviš onako da ide u poluture, ne ovako ravno bro? Pa zato što sam to ja radio. I zato što ja to radim. I mora biti na moj način. Ovdje nema što. Ovdje nemaš ništa. Šuti, nema veze. To bi bio kraj. Aha, idi tamo, aj samo s mene. The end. Ćao. Ajde s mene da vidiš. Evo, želi da kaže on. Ne, ja hoću da budem u kraju videa, ajde. Ajde, kraj. Ajde, bok. Slika. Šta je slika? Čekaj, slika. Samo malo. Fuck. Čekaj, kak se slika? F2. Fuck, koja moćna slika, mislim, ispala je ružna zbog tvoje očajan skin. Da, ajde bok.